de verdad, sí, man. Esa me la sé hoy. Nijedan nisam ništa radio na YouTube-u, nego radio sam dosta, ima jako puno materijala. Jako puno, i sad idem prema Korčuli da to obradim i postavim. Pa se onda vidimo u idućim videima. Vi se slobodno uvijek zaboravim da se to reče, zato što se ne bi trebala upotrebljavati riječ plaćat u tom. Zato ja to mislim. I na engleskom to skroz drugačije zvuči, jer subscribe znači na nešto se pretplatiti. I to je, da, baš tako. Ali očekujte jako puno novih, interesantnih materijala koji su daleko bolji od ovih koji su bili do sada. Vidimo se, čao.